U poslednja dva meseca pogoršala se epidemiološka situacija u Pirotu i Beloj Palanci, u Dimitrovgradu i Babušnici je povoljna, kaže epidemiolog doktorka Radmila Zec. Nema još uvek opadajućeg trenda, očekujemo možda tek u narednoj nedelji, jer se u ovoj prošloj i ovoj nedelji još uvek registruju kontakti, džepovi sa proslava, svadbi, rođendana i ljudi koji su doputovali od negde. Da je epidemiološka situacija u Pirotu i dalje nepovoljna, potvrđuje i komandant Gradskog štaba za vanredne situacije. Pirot je sada puni, vratili su se studenti, imamo dosta posetioca i sa strane i treba zaista biti oprezan. Kako epidemiolozi kažu, treba se ponašati kao da je svako od nas potencijalni izvor virusa. O tome da virus i dalje intenzivno cirkuliše u populaciji svedoči i broj pregleda u COVID ambulanti u kojoj se, kaže doktorka Zec, rade i kontrolni pregledi. Neka je 80% novih, a ostali 20% su kontrole. Ono što je opet za bolnicu karakteristično, ambulanta COVID pri bolnici je registrovala za 30% manje pregleda koji imaju težu kliničku sliku, odnosno kojima se radi laboratorija i snimak pluća i smanjuje se i broj hospitalizovanih na grudnom odeljenju. Više od polovine potvrđenih obolelih u poslednjih mesec dana u okrugu se oporavilo. Broj obolelih je 3 do 4 puta veći od broja onih kod kojih je potvrđen virus, kaže dr. Kazec. Poruka epidemiologa iz štaba i dalje ista i upućena svima, a odnosi se na poštovanje mera prevencije. Primećujemo da se u večernjim časovima ne poštuju baš po najbolje te mere i apelujemo ponovo i na naše sugrađane i na vlasnike lokala da te mere poštuju, inače ćemo biti zaista prinuđeni da preko komunalne inspekcije reagujemo na adekvatan način. Sigurno da je bolje u ovim danima, zadnjih 10 dana, da se više poštuju mere, ali molim građane da tako i održe narednih 10 do 2 nedelje ukoliko ne dođu nove mere. Jer jedino tako možemo očekivati pad broja obolelih i smirivanje ovog talasa koji je trenutno. Nošenje maske u zatvorenom prostoru, fizička distanca od 1,5 metra, redovno pranje ruku i izbegavanje većih okupljanja, osnovne su mere prevencije za suzbijanje širenja virusa.